srećo. Da mi. Pa bravo, bebo. Još pričaj malo. Još. Da, stabilo. Reci stabilo. Evo Sjeka ti došla. Reci Sjeki nešto. Ajde reci, braćo. Sibike me. Pa da, Miko. Pa šta Sjeka Tena kaže? Šta je rekla Sjeka Tena? Voliš li Tena svog braću? Aj, ljubi malo braću. Joj, mali braćo, velika Sjeka. Joj, što sam se raspričao. Da, raspričao sam se. Da, mišu moj. Da, mišu, srećo moja. Ti pjevaš braci nešto. Šta mu pjevaš, zlato moje? Šta? Ajde pjevaj mi. Tata kupi kolača. Miko. Miko. Bombon. Ma ti si moja pričalica mala. Barije.